Sad vidiš po ovome, kad je došla, brate, nije mogla da hoda. Kad je došla, nas probat ćemo... Budivljala se, ojačala je dobro, ima pogona. Ali su joj polomili su joj zglob ovaj na pakrilcu, znaš. Ali ima i kad se igra, kad je zaigra. Uzme nešto u kljun, pa znaš, ono, leti s tim i ovo. Ona je pot... U zaletu. Najljepši uginuo malo. Gledaj sad udvaranje zlatnog fazana. Sad ćeš vidjeti, pošto su sove odvalile fazanku. Viš desno krilo kako...